obično kačkavaju svim menzama. Sada najčešće jedem ovde i sviđa mi se to što, na primer, to kući ne spremam. I zato smatram da je zato i dosta traže. Jer kući retko ko da pohuje kačkavaju. A vrlo je ukusan i meni se jako sviđa. Da li se trudiš da dođeš nekad ranije na ovaj kačkavalj čuveni? Pa kad god mogu grebim priliku. Ne mogu baš uvek da se iskombinujem da dođem tačno u 5 ili tačno u 7 kada ga oni serviraju, ali trudim se. Ali ostane nešto posle? Teško. Samo što su gužve enormne, ja ne znam zašto. Možda češće da ga spremaju. Ozbiljno, tako da je stvarno fenomenalno. Ćao! Ćao!